kako ove stara ti kažem, znači, tekst je jedan od najčitanijih na Emu Galaksiju od ove godine. Znači, mnogo, mnogo ljudi ga je videlo i šerovan je na mnogim mestima. Ja sam, recimo, ušao na našu statistiku i ono, znaš, bacim pogled kao ono odjednom spike, rekao, da li je moguće da se stvarno napalili ovoliko da čitaju ovo? Moguće, moguće. E, i onda, pazi za cirkus, pazi cirkus, e, odem na ono, kao, znaš, možda vidiš linkove odakle su te posećivali i vidimo ono, forum sveta kompjutera, 4 različita treda. Stvarno. 4 različita, izvini, nisu 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na 8 različitih mesta na forumu Sveta kompjutera je ovaj linkovan opis. Hvala vam za posete, ljudi. I ovaj, ulazimo na njihov forum, sad da vidimo šta se tamo pisalo. Evo kaže lik, ono kad konzolaški parćenik opisuje PC only igru. Jao! Ej, pazi, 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 onda, onda se javlja moderator, neki kaže, šta očekuješ od Final Fantasy Baje? Za, ne razumem retoriku. E, Final Fantasy Baja, lik misli da sam Baja, ja razumem, to je sasvim cool, razumem. I sad kaže, kaže drugi lik, mene zanima najpre, zašto bi neko uložio toliko truda da pljuje nešto što očigledno nije po njegovom kroju? Pa. To je baš ozbiljan mazohizam. Okej, okay, da neko ne voli jabuke, ali da troši svoje tuđe vreme objašnjavajući da su jabuke precenjene, to je već prava ludost. Poen jedan za ovoga prodavca sa pijace i ove jabuke. Evo, ja ću da kažem, ja ću da kažem da su jabuke precenjene. Evo, jabuke su precenjene i ovi, zašto to radim? Mazohizam, nisam mazohista, da jesam igru bi Dark Souls igre. Uglavnom, pazi sad lika, pazi sad ovo, zdrav razum na forumu Sveta kompjutera, znači sve sam video. Kaže lik, verovatno mu se smučio PC CRPG elitizam. Ja jeste. Mislim da je zapravo taj jeste. Lik da je taj lik donekle ubo, jer taj CRPG elitizam nažalost perzistira dugo vremena. Jeste da su te igre dobre, ali ne treba to na taj način prikazivati. Da, ali dok kada sam pričao o tome kako je nastao CRPG i ko su ti ljudi koji se lože na CRPG i kako su nabeđeni elitisti i ostalo, pa zar nije tako, majko mu, ono, kao, mislim, okej, okay, možeš sad tu da postoje različiti fanovi kao što si ti, kao gomila drugih ljudi, pa čak sam ja igrao nekih tih igara. Ali sećaš se da smo te zvali ono... na sesije, sećaš da smo te zvali na sesije za vrlo. Da, da, bacali kockice u podrumu, pa naravno, dok pobogu. Uglavnom, da. Postoji ogroman elitizam. Onaj tekst jeste malo nasilno napisan, razumeš, ali to je u gimiku namerno pisano tako. Ali ako zanemarite sve to, ima dosta istine u tome. Nažalost, tako je. Ja nigde nisam vređao te ljude u smislu vi ste debili, vi ste mentoli, vi ne treba da postojite. Nego jednostavno, vi ste takvi. Zato takve igre postoje. Dobro. Jednostavno, to je činjenično stanje. Ok, možda neko ne voli da ga zovu nerdom. Možda neko ne voli da mu se kažete pseudo-intelektualac. Ali ono, kao, jebi ga, takvi su ljudi bili. Takvi su bili stari programeri. Tako je nastao taj žanr na kompjuteru. Jednostavno, jeste. To su neke činjenice, šta da se radi. Ja sam uglavnom, ja priznam da sam nerd, evo, ja otvoreno prvi kažem, ja sam nerd. Ali, a, doktore, ali u 2020. godini sad već, ono... Je to drugačiji, to su... da kažem, ono, drugačiji postoje, ovaj, da kažem... Ali ako hoćemo da nađemo, ako hoćemo da nađemo kako je nastao neki problem i odakle, moramo se vratiti skroz na početak priče, što sam ja i uradio u tekstu, ali ljudi nekako su promašili tu stvar. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče foruma Sveta kompjutera, ne bi ja sad tu mnogo nešto više zalazio. Otišao bi, doktore, na mesto gde sam zapravo dobio najviše komentara, najviše hate komentara, na Facebooku postoji jedna grupa, ovaj, u koju onako idem, to mi je jedan guilty pleasure, kad završim ove sve poslove vezane za sajtove i ostalo, ima jedna fina grupica na Facebooku koja se zove game.rs, nema nikakve veze sa radnjom Games, čisto da ne bude zabuni ako im tako liči ova adresa, oni zapravo ni nemaju taj sajt, game.rs nije web sajt, to je jednostavno ime grupe. Ime ove Facebook grupe koja, mislim, doktore, da je otvorenog tipa, znači da ono mogu ljudi da vide ove stvari koje su tamo pisane, tako da kad objavite nešto na internetu, ljudi, kao recimo ja ovaj moj tekst, to je znači javno objavljeno na internetu, svako ima pravo da vidi, svako ima pravo da komentariše. Isto važi recimo i za Instagram slike, ako imate otvoren javan profil, to može svaki YouTuber da uzme da vam prokomentariše. Tako isto i vaši komentari koji ste pisali na grupi su javni i mi možemo sad malo da ih pročitamo i da vidimo šta tu ima.
Uglavnom, ovi 60 komentara na tekst. Ja sam im tu letao, postovao sam i napisao sam treba čuti druga mišljenja, reče neko na ovoj grupi. A zašto sam postovao baš na toj grupi? Zato što je to grupa doktore koja je skoncentrisana od 99% ono, ljudi koji su hardcore, ono, stari PC gameri. I ne mislim ja ništa loše njemu, oni su meni čak i simpatični. Ja volim da vidim i drugačije mišljenja, iako je njihovo mišljenje ono, rasprostranjeno u Srbiji, 99% ljudi tako razmišljaju, PC centric i ostalo, ali ovo je onako grupa malo starijih gamera, imaju dosta iskustva i nekako je njih ovo zapravo i najviše pogodilo, ja bih rekao, znaš, najviše ih je triggerovalo. Ja sam im to samo tamo postovao, ništa živo nisam komentarisao, pustio sam njih, imali ste ljudi svojih dan, dva, da mi pišete komentare, a sad ove, mogu da vam odgovorim na to, nije problem. Da vidimo ove, šta je pisano. Nikola Martinović. Ovaj tekst izgleda kao da si ga ti pisao, nakon što su te onako jako i lično zaboleli komentari iz grupe. E, ja sad ne znam ko je Nikola Martinović, ali u fazonu možda me zna lik. I on zapravo je mislio da sam ja objavio tekst od nekog drugog lika. Pošto sam ja aktivan tamo na grupi, ponekad pišem isto tako neke stvari da ih trigirujem. On je mislio da sam ja našao nekog istomišljenika pa da sam postovao ovaj njegovu stvar. Uglavnom, 15 lajkova na tome. Dobro, ljudi se slažu sa njegovim mišljenjem. Ali znaš kako, dok gomila ovih postova ima onako brdo lajkova, ljudi se lajkuju međusobno u fazonu, znaš kao, e, ove baja nas isprozivao skroz, ali nije on u pravu, brate, evo tebi lajk, evo tebi lajk, evo sve u redu, nemoj se brineš, evo tebi lajk, lajkujemo se međusobno, ako ja tebi dam lajkove i on meni 15 lajkova skupimo, to znači da smo mi u pravu, on nije, znaš. Luka Perišić, ovaj tekst je savršen primjer toga kada neko iskoristi prostor da iznese svoje frustracije. Kažem, možda delo je dok, da sam ja bio frustriran dok sam to pisao, zaista nisam. Čekaj, koje frustracije? Ja mislim da si ti najneisfrustiraniji čovek na svetu koga ja znam. Bar. Eto, takav sam utisak ostavio, doktore, šta da radim. A, to je zbog retorike. To je zbog zle retorike. To je zbog retorike, ali, tvoje. Ovaj lik verovatno zna da sam ja vlasnik tog sajta, pa da sam zato tu okačio da sam iznao svoj prostor. Ali majkom, ono, kao što rekao, imam svoj sajt ono, toliko dugo i toliko dugo pišem profesionalno, preko 20 nešto godina u gaming novinarstvu, stvarno bi bio ono vrlo lame kad bi sad krenuo da nabrajam što sam sve radio i da se hvalim, to neću raditi. Ali ono, ljudi, look me up malo, zaista ono kao... Da li ja radim takve stvari, da li sam ja takve stvari radio ranije, razumiješ, imam svoje mišljenje. Malo sam ga drugačije spakovao, ali to je to. Da vidimo dalje. Ivana, Charlie, Komatina. Sve, ali da ličim na disku tequilu, jer jedino tako ova igrica može da mi se svidi, to je već prevršilo svaku meru. Očekaj, stani Ivana, ajde da vidimo kako ti izgledaš. Ove, gde su neke slike ovde? Pa ne znam šta da ti kažem. Popravljam se. Pazi, ima kosu, a ako bi onu bradu dodala... Mogla bi možda da ga cosplayuju, a znaš ono gender bender kad muškarci cosplayuju žene i to. Ivana, ako hoćeš da cosplayuješ lika iz Disco Elysiuma, ono, ja ti dajem thumbs up. Pa da vidimo dalje. Nemoj no, tako, nemoj. Šali se, Nik, samo se šali. Ako može baka prase da se šaji, Nik može da se šali. Nije dobro, problem. Tehnički da. Uglavnom ovaj Bojan Đorđević, kojemu dođe tamo neki moderator, administrator, šta dobro, već. Dobro, okej. Okay. Posle otprilike, ne znam, nakon on kaže, šta ti, dečko, radiš? A, posto si torbica, dobro. Ono što ti onda, u stvari... I onda lik dok ispod kači video iz državnog posla da bi ovi boomeri ili možda ljudi koji nisu boomeri, a zalutili su na grupu, mogli ovaj da vide odakle ta referenca. Dobro, okej, to je sve legitimno. Da čisto ljudi znaju o čemu se radi. Da. Ali nekako mi ide ovaj uz taj old school PC gaming i taj boomerski fazon i da se gleda državni posao, jel ono, baš taj nivu humora, ali dobro, šta ti, dečko, radiš? Pa evo, ne znam, brate, šta radim, ja vidim. Komentarišem vas na YouTube, eto, to radim. Gospodin Andrija Nikolić kaže, autor je točilo. Baš znam ljude koji vole D&D i tonu čitanja u igricama i misle da su, valjda ne misle da su ultra inteligentni, pa im se svidao disko, kao ja, na primjer. Andrija, tam za tebe, brate, svaka čast. Inače, ja mislim da mislio da si, on je mislio da si tocilo. Tocilo. Točilo za pivo, ja mislio da sam. Ili možda tocilo, ne znam. Razumem. Ja pišem tocilo, sprdam se dok. Uglavnom, eto, ono, kao da ima ljudi, zamisli doktore, postoje ljudi koji vole D&D i vole da čitaju i nisu nerdovi i sviđa im se disco, pa svaka čast. Naravno, brate, svaka čast. Tako i treba, brate, bravo. Da vidimo dalje. Milovan Kovačević, po svojoj prilici neka mišljenja treba da ostanu nečuvena.
Ja mislim da je moj Dobro. tekst svakako nečuven. Mada čulo je dosta ljudi Ne za njega, znam. jako, jako mnogo posete, hvala vam ljudi na klikovima, pokidali ste, razumeš, znači probili smo posetu tog dana, ali nečuveno je nešto kao ono infamous fazu, na? Pa da. Da, dobro, lepo je to rekao. You have become infamous. You have become infamous. Stvarno, osjećam se odlično. Dok... Ozloglašeni nik. Ozloglašeni nik, strašna priča. Ove, kaže Uroš Zdravković, koji self-promotion? Evo, viš, mislim. I sad mu odgovara lik, kaže, pa po komentarima nisam baš siguran da je promotion. E, pa gospodine Nemanja Grujičić, ti ne znaš da je svaka promocija dobra promocija, ali ja ovo nisam radio zbog promocije. Ja sam ovo radio kao što sam objasnio ranije, ako ste se sad tek uključili u podcast, nemoj tu da preskačete nešto, nego se lepo vratite nazad, da. Poslušajte šta sam rekao, da je rađeno kao eksperiment i da ima drugu poentu, tako da nije bio cilj ni promocija mene, ni sajta, nego da se malo skrene ljudima pažnja na neke druge ozbiljnije probleme ovdje i na nešto o čemu sam ja razmišljao i što sam želeo da podelim sa ljudima u ličnom uglu. Evo ga gospodin Nikola Martinović javlja ponovo. Kaže, aha, jesi ga, ipak si ga ti pisao. Kaže, ajde malo konstruktivne kritike. E, ovo će sad da bude cool. Kaže, ako već pokušavaš da imitiraš zero punctuation, mogo bi da probaš da budeš komičan. Ne smešan, komičan. Takođe, mogo bi u igri da pišeš jer od dotiče krećeš tek na polovini teksta. Prijatelju, možda nisi dobro razumeo, umorio sam se od ponavljanja, ali to nije opis igre, nije recenzija igre. Ako želiš da čitaš dobre recenzije, evo, upravo iskaču novi komentari dok ovo čitam, znači ne mogu da verujem koliko je aktivno i dalje. Aha. Znači, ako želiš da čitaš recenzije ozbiljne, odeš lepo u rubriku recenzije, nemo Galaksiju, počitaš. Ako hoćeš lično mišljenje od Nika, odeš lepo u lični ugao, počitaš. Ako nećeš čitaš moje mišljenje, nemoj da ideš tamo, nemoj da klikaš na tekst, prosto i jednostavno. Ali okej. Okay. Pojenta no, priče, znači, ako pišem recenziju igre, opisivaću igru, ako želim neko mišljenje da iznesem, pa jebem li ga. Pričat ćemo onda malo drugačije. Da, naravno. Kaže, jako je degutantan tekst bio, inače, salva uvreda na sve strane, bez ikakve poente, sem da vratiš svima onima koji su te prozivali za nešto. Dobro, ja ne znam da je mene neko prozivao za nešto, prozivali ste neke igre, generalno novinari su ih prozivali, ja nisam htio nikome ništa da vratim, nego u fazonu jebi ga da neku poentu tu pokušam da predstavim, ali što se tiče uvreda, nerdovi koji su ono prepotentni kvazi intelektualci, ako se neko prepoznaju u tome ako je uvređen, jako mi je žao, ali ja ne vidim da je to neka uvreda preterana. Kaže, takođe, vokabular malo škripi. Deruje nekim trenucima kao da si naučio par komplikovanih reči i sad muzeš kao nekada Luka Star Wars. Ovo nije čuti različite mišljenja, ovo je ponovljeno mišljenje od ranije, posle besane noći pune alkohola i plakanja, jer doktore... Da, ti piješ, svako ko te poznaje, vrlo dobro zna da si ti, po znacima navoda, notorni alkoholičar i plači pička. Normalno, pa da, doktore, pa to da, su moje da. Dve osnovne osobine, znači ja prosto ne znam šta više volim, da li da plačem ili da pijem alkohol, to svaka čast. Ali to je sjajno kad me ljudi ne poznaju, znači onda tako da. Stvaraju neku sliku o meni, a očigledno je da nisu mnogo ni posjećivali Jamu Galaxy, nisu mnogo gledali moje emisije, yes, nisu me yeah. mnogo slušali, nisu me gledali na raznim drugim sajtovima, nigde i onda u fazonu ne znaju ko sam i onda prave neku sliku o meni na osnovu jednog teksta. Naravno, totalno, a totalno na osnovu podrešno. Ostalih 60, 70, 100, 200 tekstova, to nikom Doktore, ništa. Bilo ih i hiljade, znači, ali bukvalno sad da brojimo, znači, nećemo da se palimo. Nije lepo, nije lepo. Uglavnom, kažem ti, znao sam da je velik moj fan, brate. Znao sam da mi je fan. Pazi što kaže, imao si šansu da legitimno drugačije mišljenje, da imaš legitimno drugačije mišljenje suprotno većini, tačka, upropastio si je. On se nadao, dečko se nadao da ću ja nešto veliko i značajno da uradim i da postignem sa to mojom, sa mojim drugačijim mišljenjem i želao jako da pročite jedan kvalitetan tekst, da bi ja onako to kulturno obrazložio na drugačije načine, doktorski, ali jebi ga. Ja sam tako seljački, to divljački, napisao kao neki glupi konzolaš i sve sam upropastio. Šta ću, jebi ga. Držim se za glavu dok ovo slušam, da. Idemo dalje dok, tekst ponom pola. Važi, samo napred. Gospodin Darko Mihoković je okačio iz Mini smo anđeli video koji kaže sad si pao najniže Nikola.
Ali kakav hit je. A znaš da smo skoro morali ono na sajtu da promenimo nadimke u prava imena, pošto smo aplajovali za Metacritic i OpenCritic. Yes, i onda sam sastavio ono puno ime Nikola Jovanović, razumiješ sad oni me zovu Nikola. Kakav hit, brate, ne znam da sam Nik. Neka, nema veze, meni je to na primjer super. Ti momenti sa tim gifovima i to, meni je to sjajno. E, a dobri su, bazi, meni su oni stojaja gotivni, razumiješ, oni misle da ja njih hejtuje, meni su oni super zabava. Uglavnom, sljedeći gospodin Miloš Cvetković kaže, pa je sad ovo, posekog se na ivice, ivični gospodare. Ivični edgelorde. Čekaj, Miloš, tebe da vidimo, brate, gde si je, gde si te, brate, da te vidimo, gde ti je neka slika. Vidi ga, gledaj ga, brate, ivični gospodare. Znači, lik je otišao kod frizera i rekao, te bre, jel možeš na deo seks da me središ? Pa dobro, voli čovek da se šiša četvrtasto, što tako, brate? Miloš je svake ti jebenu časte, ali ono... A dobro, znaš kako, izgledalo u nekom momentu imaš neki utisak kao da zvučiš kao da si edgelord, ali što si edgelord ako samo iznosiš svoje mišljenje? Dobro, dobro. Evo, da ne bude da nešto vređem lika zbog njegovog izgleda, ono, samo edgy ti je styling, brate, to moram ti kažem, znači, full. I tako da, ako sam ja edgelord, hvala ti na komplementu, zaista, to sam i hteo. E, idemo dalje, kaže... Nikola Martinović, ovaj lik mi je definitivno fan, evo četvrti put postuje, kaže, meni je highlight teksta ovo. I onda je doktor uzeo screenshot mog autorskog profila Samu Galaxija. Gde šta mu je zasmetalo? Je mu zasmetalo all around nice guy? Tako je. Smeo sam da se kladim da je to u pitanju. Znači, lik je uzeo, brate, moj profil i piše ono, the real Nick, badass boss, and all around nice guy. I on je to zaokružio pa zonu, rekao si da si nice guy, zašto nisi nice guy, ako piše da jesi? Znaš kako, ja, na primjer, prvi mogu da posvedočim da ti jesi nice guy, ali... A doktore, nemoj da mi kvariš sa njim, hoću da budem bad guy. Hoću da budeš bad guy. Ama, dobro, ajde, to će, bit će tajna, bit će tajna, bit će tajna. They never met a bad guy like me. Idemo dalje. Darko Miletić kaže, what the fuck is this shit? Darko, nemoj, tebre, nemoj da se zbunjuješ, sve u redu, znači, u redu je. Nikola Martinović, peti put se javlja, znači ja ovog lika dodajem u prijatelje, nema druge. Ovo mi je najbolji ortek novi. Kaže, ok, još ovo i neću više. Zagrebah malo po sajtu, eto vidiš, naterali smo nekoga da poseti naš sajt. Dobro. Ja mislim da smo nešto dobro radili. Kaže, iz nekog razloga sam seo da pogledam ili bar da probam Death Stranding, Storytime i utisci. Osim činjenice da je bilo mučenje slušati 20 minuta o nanisanja na Kojimu, opet najmanje su igri priča, ali te bre, kako ne kapiraš, nije opis igre, ako hoćeš da čitaš opis igre, odeš na sekciju opisi na Emu Galaxy Site-u, pročitaš celu profesionalnu novinarsku recenziju koju je pisao Mladen Die Hard. Ja sam radio video gde sam radio gameplay i neka mišljenja, priča tamo o tribinama što smo držali u Kojimi, znači, to nije opis igre, brate. Ali evo, on to nije skapirao, nema veze. Kaže, postoji onaj deo gde, o, zamisli, ponovo prozivaš ljude kojima se igra ne sviđa. Bukvalno to nije tačno, nigde nisam u tom videu prozivao ljude kojima se ne sviđa igra, samo sam rekao, ovo nije igra za sve, ako se nekome ne sviđa, možda ide da igra nešto drugo. Je li to prozivanje? Ne spremem to da kažem, pa mislim, ljudi, ono, u kakvom ovo Snowflake svetu živimo, šta se dešava, razumeš? Ja sam tu bukvalno branio igru, nisam meni branio, sam probao da objasnim da je igra dobra i da ove kritike koje izlaze za nju nisu realne i neko svoje mišljenje i rekao sam, ljudi, ovo nije igra za svakoga, kome se ne sviđa neki ili neki igra Witchera ili Tetris, šta sam rekao, razumiješ? Jao Bože, ti sa Witcherom. I sad oni misle da je to neka uvreda. Pa što se vi vređate ako vam je Witcher omiljena igra ili Tetris, u čemu je problem, razumiješ? Možda je meni nešto treće omiljeno. Pa evo, ja sam počeo da igram Witchera trojku posle serije opet, a Death Stranding nisam. Doktore, nećemo o tome sada. Okej, kako ti kažeš? Neki drugi podcast. Ne brinem se da ćemo se mi svađati u vezi toga do 4 ujutru i sledeći put. Nikakav problem nije. Ipak da probamo samo da ispoštujemo ove divne ljude koji su pisali ove komentare, a ima ih dosta, bukvalno dok čitam, oni pišu i dalje. Ali to je fascinantno, samo na ovoj grupi, znači ono video si na svetu kompjutera, njihovom forumu, iako je na 100 mesta okačeno, nije to bilo neke velike diskusije, čak ni kod nas na forumu, čak nema ni komentara na tekstu samom, znači ljudi, pisali su neke gluposti, ono, jadnik si, paćenik si, kako je ovo sranje, to sam naravno trešovo, jer to nije lepo ljudi da psujete i da vređate nekoga samo zbog njegovog mišljenja, znači to neće da prođe. Ovo su okej komentare, meni je ovo zabavno, čak da čitam, nego da vidimo gde smo stali. Kaže, okej, bukvalno, znači, bukvalno kao
i razlozi zbog kojih prozivaš su bukvalno razlozi zbog kojih se tebi ne sviđa disco. Da iskoristim tvoje reči, dvostruki standardi, šta je to? Ovaj dečko je fan i on je pročitao tekst detaljno i išao je na moj sajt i na moj YouTube i gledao moj klip. Ja se nadam da će nastaviti da nas prati šta da kaže. Dobro. Uglavnom, idemo dalje. Gospodin Ivan Tot. Auf, ako je neko posoljen, intelektualno je velika rana. Daj nekog klerika da može da zaleči gaping wound. Pa te bre, ja ne znam ko ima gaping wound, 40 komentara ste napisali za jedan dan, alo. Znači, ono, kao, kome treba ovde healing? Ovo je neka support grupa, ono, bukvalno jedan drugome bacaju lajkove, milion lajkova svaki jebeni post ima. Brate, u redu je, evo tebi lajke, evo tebi, nemoj da plačeš što nas isprozivao lik u fazonu. Ono, kao neki support grup za burnt victims, ono. jedni drugi tapšu po ramenu, ali dobro, ljudi, ono, kao, u redu je, vi ste u pravu, samo još se lajkujte više međusobno, pa ćete biti sigurni da ste u pravu. Uglavnom, idemo dalje. Nemanja Grujičić, mislim, napiše drugi put. Da, viš, ljudi prvo lupe ono kao komentar odmah, pa onda pročitaju, pa onda napišu drugi komentar. Što ti samo govori koliko ono su se posvetili tome. Vide samo, Disco Elysium, a vidi, pljuo ga, odmah piše hate komentar. A pa onda sad ne pročita, pa se onda još više strigiruje, pa se vrati da piše dalje. Dobro. Uglavnom što kaže, savršeno štivo za jutarnje kipovanje u kloni. Što znači kipovanje? Da izbacuješ iz sebe ovaj fekalni sadržaj u vidu kipera. Nikad čuo to. Ok. Da je kojim slučajem ovo osvanulo u papirnom izdanju, ovaj lik me poštuje i on misli da ovakav tekst treba da se štampa. To čak ni ja ne mislim. Kaže, iskoristio bih ga umesto WC papira i pustio vodu. Pa ima jedan domaći časopis koji ljudi tako koriste i mislim da su čak i njegovi autori toga svesni, ali nećemo im dati reklamu za džabe. Jao, dobro. E, a on kaže, a da, nisam ni igrao Disco Elysium je pitanje i kad ću. Eto. Nemoj da te moj tekst demorališe, treba da probaš igru, ja sam je lično igrao. Da vidi da mu se sviđa ili ne. Tako, ja nemam ništa protiv toga da ljudi to igraju. Ljudi treba da igraju. Isto kažem, ako ste se kasno uključili u podcast, rekao sam ranije, ja nemam ništa protiv Disco Elysiuma, nemam ništa protiv njegovih autora. Je, ja mislim da je neko na ovome forumu Sveta kompjutera nešto napisao, čekaj, samo da preletim tamo na sekund, sad sam se setio nečega. Ne brini, vraćamo se na Gamers.rs vrlo brzo, ali ovde, da, bilo je jedna sjajna stvar. E, da, evo ga, gospodin Gonzo na forumu Sveta kompjutera kaže za igru ovako, uzmite svi koji niste. Ja sam uzeo na popustu, bla bla, moramo podržimo ove genijalce. Odneli su najviše nagrada na Game Awards, mislim skidam kapu. A i dev team, koliko sam čitao, živo je u bedi dok je pravio ovo čudo. Tipa nisu imali za grejanje. Pa dobro, mogu da im uplatim preko PayPala dobrovoljnu donaciju. Nije dok, problem. Daj, vadi uplatnicu. Dok, evo, ja sad zvanično ovde na YouTube-u izjavljujem, dajem donaciju Estonijanskom crvenom krstu, daćemo sve pare koje smo zaradili od Google Analyticsa i Google AdWordsa. Znači, uplaćujemo Estonijanskom crvenom krstu pare za grejanje ljudi malih indie studija koji nemaju para da plate grejanje. Nik će da ih finansira. Znači, meni je sad stvarno žao, ispod sam loš čovek prema tome što sam vređao proizvod ljudi koji su se smrzavali dok su radili. Znaš šta me to podsjeća? Ako si igrao onaj Papers, Please. E, da. E, ja sad tako zamišljam Estoniju, bukvalno. Znači, tako je zamišljam i da se oni smrzavaju u soliteru, nemaju para da plati grejanje, a neki tamo buržuju iz Srbije ih pljuje, brate, sramota. Znaš kako, ja, na primjer, samo mogu da skinem kapu njima što su oni u sve te navodno muke, verujem muke, uspeli to da izbace. Ali ništa se oni po tom pitanju pretrano ne razlikuju od developera koji rade kod nas, koji opet žive sa malim platama, rade krvav posao. Znaš, tako da svaka njima okay, čast, ali... Ja se nisam šalio, mi uplaćujemo pare Estonijanskom crvenom krstu. Ili da kupiš Disco Elysium. Pa, sad će već oni da su obogati, ja mislim da te pare više trebaju drugim ljudima koji ovi su loše snađeni tamo. Oni će sada obogatiti i kupit će svi ovi divni PC ljudi koji su ovde komentarisali, veruj mi, dok svi su oni to kupili i niko to nije skinuo sa torrenta za džabe. Dobro. Uglavnom, ajmo da nastavimo dalje, jer ovo će traje 3 dana. Mislim, ljudi, izvinite, želim zaista da pročitam svačiji komentar, ali mnogo ih ima. Tako da ćemo neki možda morati da preskočimo, da jedan šta ima. Izgubili smo objektivnost kolege novinara iz Anovas i PC Kult. Smešno je što ovo može da izgleda kao odgovori sam sebi u trećem licu. Samo da podsjetim, ovaj čovjek u 35 godina ili koliko već koji na internetu kuka kako mu je krivo što ljudi ne voli igre gde se čita i kako su glupi što im se ne sviđaju njegove omiljene igračke. To nikad nisam rekao.
Znači, nigde nisam rekao ne se da su ljudi toga. Glupi. Ja nigde nisam rekao da su ljudi glupi koji ne vole moje igre. Naprotiv, rekao sam da su ovo nerdovi koji zapravo jesu načitani i to su valjda neke dobre osobine, to što sam ja tako predstavio u tekstu, to je moje lično mišljenje, ali u fazonu nikad nisam rekao da su da je neko glup u tekstu. Nigde nisam. Rekao sam jedino za sebe da sam glup. Rekao sam glupi konzolaš, znači za njih nisam nikad rekao da su glupi. Ali dobro, ovo što mi je dao 35 godina, isto hvala, tebre, malo si me podmladio. Uglavnom, Vuk Đurić kaže, matori. A to me podsjeća, vrate, znači na onu sliku što sam stavio, vrat, u tekstu, ali nerd kad kaže, nije to, matori. Matori, nije to, matori. E, gospodin Vladimir Sumina, njega bi posebno izdvojio, on je jedan ovaj od moderatora tamo na grupi, on je jedan divan lik, divan. Znači, koliko god da sam ja njega pokušavao da trigerujem, koliko god sam pokušavao da ga izbacim iz takta, on je uvek friendly. I znaš što je mnogo smešno, što ima ljudi koji zapravo su me podržali, ali ono, plaše se bukvalno da napišu. Zamisli ti da je u ovoj lavini komentara neko došao i napisao, e, znaš, možda je ovo veliko pravo. Ovde na ovoj grupi neko da je napisao, vidite ljudi, ovo je lični ugao, lik ima pravo, dobro, možda mu je stil malo grublji, ali ljudi, ono kao, ima smisla to što priča, naš, ima tu neki duplih standarda, zašto je ovo ovako, zašto je onako, zašto sad jedna grupa voli jedno, druga, drugo, ima nešto tu, neka suština postoji. Da. Niko to nije napisao, ali ja verujem da je Sumina to pomislio. Verujem da je pomislio. Gospodin Sumina je odličan moderator koji jako dobro radi svoj posao i čovjek vrlo lepo elaborira svoje mišljenje i zato ga maksimalno poštujem zbog toga. Šta se daš ovde? Miloš Lajić, neka mišljenja i ne treba čuti, a ovaj tekst je kolekcija tvojih posljednjih 30 komentara u grupi, evo ga fan dok, ovaj me pratio, ovaj me pratio, kaže, posljednjih 30 komentara u grupi, sve smo već čuli i svaki put je tužno. Pa tebre, kad neko napada neke tvoje stavove ili ti iznosi neko drugo mišljenje koje ti ne možeš da prihvatiš i odbijaš ga i odbijaš i onda šta, gledaš toga ko je to napisao i kao, jadan on što misli drugačije od mene, ovo je jako tužno. Dobro. Dobro, kaže, svako svoje. Ljuci, zato što indie igra, bez miliona i miliona marketing budžeta, smrzavali su stanu, našla svoju publiku i dobila neke nagrade. Uopšte nisam ljut zbog toga. Ne, znači, to ja je velika njima, stvar ja što njima su oni svu sreću, razumeš? Ja sam i u prethodnim podcastima pričao da je to velik uspeh i svaka jebe na njima čast i oni imaju svoju publiku. To nije bila poenta mog teksta. Poenta mog teksta je bila da se postavi pitanje zašto se jedna stvar hvali, zašto druga stvar pljuje, kakva je klima na generalnoj ono, sceni novinarskoj i uopšte u gaming community koji je jako toksičan u posljednje vreme, baš zbog toga što se jedan glas mnogo čuje više od drugog. E, to je bila poenta teksta, a ne da nešto meni smeta Disco Elysium, ne smeta mi te igre uopšte, razumiješ. Rekao sam, sva ona pljuvanja su bila samo tu kao dokaz da može da se pljuje sve, čak i svetinja jedna kao što je Disco Elysium. Uglavnom, on kaže, igraj što voliš i pusti ljude da radi isto. Jel ja branim nekome, to mislim, kako bi uopšte mogao nekome da zabranim? Naravno. Argumenti su ti nepostojeći i glorifikuješ davanje nula na Metacriticu ovakvim igrama. Pazi, ne glorifikujem, ali šta se desilo? Death Stranding, čitava armija ljudi sa Reddita i piti boga odakle iz sličnih grupa kao što je ova, su organizovano tamo išli da lupaju nule. I kad čitaš ove, te komentare, ono, user komentari sa ocenom nula, i ništa pametno napišu. I onda ja odem, brate, čisto da vidim, ono, Disco Elysium tamo ima 9.1, ogroman user score, ogroman novinarski score, uđem na user ove komentare i baš da nađem, ili ima neki ludak još kao ja, ove, koji je dao nulu, recimo, ili neku nisku ocenu. I nađem, brate, ono dvojicu što su napisali nikad jače komentare, razumiješ, to sam morao da ubacim u tekst. Čisto da vidim koliko je ono suluda situacija, koliko sve može da se spinuje. Mada, onaj lik što je napisao uopšte nije mnogo promašio kada je rekao, Disco Elysium is just another piece of postmodern art. I understand why boomers gave it 10 out of 10. It's called duckling syndrome. They see something like Planescape Torment and they think it's an excellent game. But they are wrong. Disco Elysium is nothing. Just accept it. A onda dođe drugi lik i kaže, gibberish writing masquerading as pseudo-Faust avant-garde pontifical erudisms. Not even an RPG, in my opinion. It's a graphic adventure slash puzzle game. Pazi, da ti kažem, ne mogu da te sudim mnogo. Iskreno rečeno,
donekle, kada se pogleda sa neke druge tačke gledišta, ljudi donekle imaju pravo. Ali opet ne mogu da tvrdim ništa, nisam ga odigrao celog da mogu da dam kompletno mišljenje. Kaže, glorifikuješ davanje nulu? Ne, ne glorifikujem davanje nulu i ne mislim da to treba da se radi. Mislim da je taj review bombing totalno jedna toksična stvar, ali sam samo htio na ovom primjeru da pokažem da čak i za nešto što je totalno super prihvaćeno i od publike, i super prihvaćeno i od fanova, da i tu postoji neko ko može da da neko drugačije mišljenje. Kaže, ne znam kako da ti saopštim, ali i konzol developeri su najgori PC nerdovi, ne prave se igra na konzolama. Pa, čekaj, bre, čekaj, šta vam priča, evo te, pa ja sam mislio, kad se pravi igra za Sony, da sednu programeri za kauč i da uzmu kontrolere, DualShockove i da onda na njima kucaju kodove, mislim, ono, oni se kruši iluzije. Pa tako, tako se pravi igra za Sony, jel da? Morao bih da te razočaram. Jel nije tako? Ne, šta? Nije tako, nije tako. Prave napisuju igre za Sony. Zamisli, dev kitovi su sve PC hardware. Au, sine, brate, moj cao život je laž, jebote. E, Miloše, hvala ti, brate, imaš pivo od mene, znači što si mi otvorio oči, ovo je sjajno. Uglavnom, idemo dalje. Suma sumarom ovog članka, ako volite verbalnu dijareju i uživanje u word vomitu, a to je citat iz teksta što sam ja pisao. Dobro. Dobro, jebi ga, brat. Tako, evo, tu je Marina Vasić koja se javila da ispravi neku lektorsku grešku. Ako hoćeš da ispravljaš lektorske greške na IMU Galaxiju, javi se, imamo otvorenu poziciju, treba nam lektor pod hitno. Kaže Dušan Žica, ovako izgleda kad ga bacaš u nesvest gledajući se ogledalo. Guilty as charged. Ok, idemo dalje. Evo je Marina Vasić ponovo. Kaže, meni je ovo bilo mučenje čitati. Dosta salti, to je inače omiljen izraz u ovoj grupi. To samo salti. Ok, oni su fabrika soli jedna velika, kad im neko grune nešto ovako. Ali dobro, nećemo. Kaže, dosta salti, stil pisanja diskutabilan, čak nije ni zabavno. Hate point of view, već je prevaziđen i tako, tri tačke. Ona je još nešto htjela da podeli sa nama, ali je odlucala misao, pa je tako stavila tri tačke pesnički. Iskreno rečeno, moram samo da napravim jedan šlagvort na taj post. To mi je, na primjer, malo čudno, jer volio bih da vidim da ona izbaci neke recenzije i da izbaci neka mišljenja onako lepo da ispiše, pa neka onda da svoje mišljenje profesionalno i da priča o lektorstvu i da priča o stilu pisanja i ostalo. Kad bude izbacila recenziju tog tipa, gde analizirala igru, dala ocenu sa validnim pros and cons, možemo da razgovaramo ovako, malo da se zanemari. Malo. Ali dok onda, ako ćemo tako da gledamo, ne bi trebalo ništa od ovoga da čitam, jer niko od ovih ljudi nema karijeru u gaming novinarstvu kao ti ili ja, recimo, razumeš? Ali dobro, mislim, ja njih gledam kao fanove, razumeš, ljude koji komentariš ono što čitam. Dobro, imaju pravo. Možda ova devojka je pisac knjiga, otko znam, mislim, znaš kakvi su nerdovi ovde, mislim, ljudi sa specifičnim interesovanjima. Ali uglavnom, zanima me šta je hate pov, mislim, to mene sad asocira na nešto drugo, ali ne bi pričao ovde. Uglavnom, evo ga gospodin Sumina ponovo, kaže, najtužnije o svemu ovom je što ćeš ove komentare shvatiti kao potvrdu da si u pravu, kako zna lik, i nastaviti sa ovim suludim, Planescape Torment je govno, Final Fantasy 7 je revolucionaran, PC Mafija kontroliše svet i suzbija konzole, open your eyes, sheeple, narativom koji si izgradio. Bravo, top priča. Da imamo, kaže... A kaže, Milovan Kovačević kaže, ajde onda još da pišemo da ga skroz zajebemo. Pa ljudi, meni će grlo da se osuši ovdje od priče koliko ste vi napisali ovdje, ne mogu da iskomentarišem sve. E, morat ćemo malo da preskučimo, ljudi, mnogo ste pisali. Jebote, još 14 komentara ima, ko će bravo sve da pročita. Kaže, Petar Jandrić, off Dobro. Topic. Ovaj tekst bi na mestu usmrtio četu lektora. I te bre, i javlja se Marina posle i kaže, jel da, right, baš bolno. Ljudi, Petar, Marina, ako želite da radite kao lektori na IMU Galaxiju, ili mogu i na neke druge sajtove da vas ubacim da radite, nije problem, javite mi se, pišite mi, imate moj kontakt na sajtu, ako želite se baviti lekturom. I sad se ne zjebavamo, najozbiljnije, ljudi, nudim vam posao, znači, nama treba jebenu lektoru podhitno. Eto prilike, nešto pozitivno iz ovoga da ispadne. Uglavnom, ovaj član ZZ Topa, Slavko Radunić kaže, gde je mišljenje? Link vodi samo do zapaljenog kontejnera. A onda 15 lajkova, brate, kao, bravo, brate, ja si mu rekao, jebo si mu kevu. Znaš, kao, sad se osjećao bolje, jer nas je ono malo zabolelo kad smo pročitali tekst, a sad nam je lakše kada
ga svi zajedno prozivamo kako cool. Ali opet kažem, nisu ovi ljudi loši. Vidiš da nema ono nekog direktnog prozivanja ono ovde na ovoj grupi. Ne, ne vređuju mene direktno. Ne, nego jednostavno to je razlika u mišljenjima i to je to. Samo mislim da za ekspertizu i još neke stvari treba da postoji dovoljno ekspertize za pojasom da bi određena mišljenja mogla da se iskazuju. Pa, ali naravno, nikakav naravno. Problem. Ali, nikakav oni me ne poznaju. Nećemo im to uzeti za to. Nećemo, zašto bi? Ne. Ljudi me ne poznaju, razumiješ. E, da imamo ovako dalje. Kaže, Srđan Vasiljević, ja ne znam što se pecate, ovo je klasičan attention bitch moment koji je i dobio. Inače, sit se ismijek čitajući, zar je ovo novinarstvo? Pa da budemo iskreni, nije. Ali ja jesam novinar, razumiješ, imam profesionalne novinarske tekstove, radio sam na gomili sajtova, televizija, šta već, i jesam profesionalni novinar. Ali jebem u mater, ako posle 20 godina ne mogu sebi da dam malo oduška na svom sajtu, da svoje mišljenje iskažem u recenziji, ne daj Bože recenziji, u ovome autorskoj kolumni koja se zove Moj ugao, Lični ugao, znači valjda sam zaslužio da mogu da kažem. E, evo vidiš, upravo Bojan Đorđević, ovaj moderator grupe takođe, ne skapirao, brate, kaže, u suštini je kolumna sa ličnim mišljenjem i kao takva je sasvim ok što postoji. Znači, lik je skapirao da je kolumna sa ličnim mišljenjem, da nije recenzija. Tako kaže, samo što je mišljenje baš užasno predstavljeno i bazirano na nekim starim neprijateljstvima i pakostima. Koja pre neprijateljstva? On se možda seća drugog internet rata između Emu Galaksija starog, Emulation Galaksija i Svetog kompjutera, bilo je tu, boga mi, žrtava na obe strane, on je možda veteran tog rata, pa se seća. Ali nema veze sa tim, Bojane, nema veze sa tim, ono, ako si slušao do sad, skapirao si o čemu se radi. Ok, evo ga da matematičar. Bojan Franzi Brankov kaže, na stranu lično mišljenje, tekst je najviše 20% mišljenja na nekoj temi, 20% hvaljenje nekog drugog proizvoda, bez bilo kakve razumne korelacije i 60% vređenje. Ovaj Batica je matematičar, znači on je ušao u moj tekst i napravio je neku formulu, neki algoritam da izračunam tačno u procentima koliko sam šta radio. Ja ovolike analize nisam ni na faksu radio, ali dobro radite. Neka, Tomo pazi, radio. Šta fali? Napravio si konstrukciju, konstruktivno. Da, ja mislim da ipak 65% mišljenje, 12% hvaljenje, 67 plus 13 kroz 2. Ako sabiremo, onda to je ona Scott Steiner matematika. Ko je razumeo referencu, nek se javi, daću mu pare. Idemo dalje. Aleksandar Simić, odog da sipam blič u mozak, da zaboravim da ovo postoji. Mora bi tehnički prvo da izvadi očne jabučice. Ili da probuši sebi bubnu opnu i da onda preko bubne opne plasira sebi blič. Ovako tehnički ne ide. I doktore, šta bi se desilo kada bi se desilo izlivanje bliča u mozak? Čisto ovako medicinski, recimo, zanima me. Iskreno rečeno, ne znam. Zato što mozak, prvo svako prisustvo tečnosti unutar lobanjske duplje bi izazvalo momentalni takozvani cerebrovaskularni ispad i to, ne znam, možda bi se vršilo fatalno, ne zbog prisustva same hemije, nego zbog prisustva fizičkog pritiska na mozak. Doktore, ti kada si studirao tu medicinu, čitao si mnogo knjige, ali da? Previše, 48.000, Niče, 48.000 strana pročitano, toliko sam se umorio da jedva i novine mogu da pročitam, a kamoli nešto drugo, a novine ne čitam već 5 godina. Htio sam samo ti kažem da si nerdina, ništa. Jesam, nerdina sam, brate, priznajem. Uglavnom imamo dalje, dok ovo će trajati celu noć. Stefan Tasić kaže hate click generator. Stefane, ti si me provalio malo, ali kažem, nije baš sve o tome. Mislim, ja kad sam vidio onu liku posetu na sajtu, bio sam u fazonu, pa čekaj, ja ovo mogu sad raditi svakog vikenda, ovako ćemo da nabijemo postu. Ali neću, rekao sam, možda jednom mesečno bude bio takav tekst, potrudit ću se možda malčice da budu kulturni, ali će biti neke kontroverzne teme i bit će jedno mesečno na sajtu. Dobro. Naravno, pored toga, idemo regularno sa kulturnim, normalnim novinarskim opisima, kao što već radimo godinama na sajtu, to nemojte slučajno da mešate. Miloš Maksimović, zašto neko ne pomogne ovom simpatičnom, ali duševno obolelom mladiću? Te bre, nisam ni simpatičan, nisam ni mladić. Nisam ni duševno oboleo. Možda je to jesam jedino, ali jebem u mater. Ono, kao. Ali opet mi je prijatno, znaš, kad me likovi prozivaju, a opet vide nešto pozitivno u meni. Svi su oni pomalo fanovi, znaš. On misle svima simpatičan. Ne znam, možda je vidio moju profilnu sliku na Facebooku, pa ne znam. Kao, cool. To je zbog wrestlinga, to je zbog wrestlinga, ja ti kažem. Da, pa dobro, šta se radi. Luka Perišić. Ajde još jedan komentar na ovo. Znači, fascinira me da gomila ljudi ovde dva dana pričavam. O, koliki tekst, čekaj dok.
Čekaj, stani, moram da popijem malo vode, brate, prema što vam čita ovo, ovo je, brate, napisao lik roman, je. Samo vode, ljudi, nikako alkoholu. Ja sad ti kažem, bolje popi rakiju, jebi ga. Znaš mene, dok jebi ga. Pošto si ti alkoholičar, da, ta. Da, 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 i volim da plačem po noći. Da. I onda sednem tako pa pišem, hej, tekstujem. E, šta ima dalje? Kaže, ajde još jedan komentar na ovo smećio tekst. Aj, argumentovaću zašto je smećio. Znači, lik na početku teksta, on me kaže, ja ću dati argumente, znači, nemojte misliti, ja nešto kenjam, sad ću da argumentujem. Ovako, novinarstvo je pomagačka profecija i za cilj ima da javnost upozna s određenom temom ili da pomogne da kreira mišljenje. Ne daju nametane mišljenje. A te bre, ja ne namećem nikome mišljenje, iznosim svoje mišljenje u rubrici koja se zove lični ugao. Ok. Zato je teško biti novinar. Znam, jako puno godina sam novinar. Treba se truditi da prezentuješ činjenice i da što više budeš objektivan. Tako je kada prenosiš vesti, gde je zastoj u gradu i gde su stvari na popustima, a kada pišeš lično mišljenje u kolumni, onda imaš pravo na lično mišljenje i možda i ne moraš baš da budeš kroz objektivan, možda imaš subjektivno autorsko mišljenje u kolumni. Dobro. Ok, ovaj verbalni proliv koji pokušava da bude smešniji i mnogo više i cool od Kuzme. E, ali pazi, kad kaže ova konstrukcija rečenice dok da bude mnogo više cool, znači on misli da ja sam cool, ali nisam dovoljno cool, razumiš? On misli da sam ja cool, ali nisam dovoljno cool kao Kuzma, recimo, kog uzima za primer maksimuma cooloće. Pozdrav za Kuzmu. Da. A ne kapira da je on čovek outdated i da to što ima high zato što piše za SK, a ne, to misli za Kuzmu valjda. Da. Pošto ja ne pišem sa kompjutera. Ljudi, ne, pisao sam. Kuzma je za Kuzma je outdated i tako dalje. Da. Kaže zato što piše sa kompjutera i ne znači ništa, upravo je prikaz toga šta ne treba raditi u novinarstvu. Što vređaš Kuzmu, brate, baš dobro proziva. Pa dobro, okay. Kuzma je kreativan u pisanju svojih kolumni, strašno. Ovo je pokušaj da se ljudi natereju da mrze igru zato što je autor ne voli. Ljudi, to je moje lično mišljenje. Ne morate da ga prihvatite. Prosto jednostavno iznao sam moje mišljenje da bi pokrenuli priču o nekim komplikovanim temama. Ne da bi nekog naterao da sad bude u fazonu, a ja neću da budem nerd, niki u pravu, neću više da igram crpu igru, sad ću da igram Final Fantasy. Pa da li zaista mislite da ja verujem da sam zato pisao tekst, da će sad neko da kaže, e, važi niče, otvorio si mi oči. Samo sam izdao moj stav i hteo da pokrenem diskusiju i neke ozbiljne teme, ali očigledno nisi kapirao, evi ga. Da imam što kažem, čitanje ovoga je osim ostavljanja truleži na mozgu i primer toga šta bi bilo kada bi Dragan Đ. Vučićević i ekipa Informera, ne znam ko ste ljudi, odlučili da se bave pisanjem u videoigrama. Znači, brate, da li si me realno uporedio s Informerom? Ono. Upravo vidimo zašto gaming novinarstvo je trash. Pa trash je zbog toga što neki časopis uvati Shenmue 3 pa napljuje da ocenu 4 od 10 i kaže ove sranje, hajde da pravimo stream gde ćemo da ismejavamo ovo. Slažem se. Znači, ono, it goes both ways. Zato sam i napravio ovakav tekst da vidite kako to izgleda s druge strane. Zato što svako može da napravi sajt i da piše, samo što to nije novinarstvo, već glorifikovano blogovanje. Sine, ja sam imao website dok se ti verovatno nisi ni rodio ili si igrao možda Planescape tada, ali od 99. imam svoj sajt, tako da ono, majko mu valjda sam zaslužio da me neko nazove novinarom posle svega što sam radio, ali ajde, evo, kažem, neću da se hvalim. E, onda kreće lik. To što Nikola, jako volim kad me tako oslovljavaju, pokušava da nam prikaže drugo mišljenje je okej. Okay. Kaže ti, ovo je isto skriveni fan. Misli da sam cool, ali ne dovoljno cool. I ono, misli da je okej okay to što radim, ali to nije novinarstvo. Kao novinar imaš pravo na svoje mišljenje, ali ne i na svoje činjenice. Čoveče, moj tekst, razumeš, moje lično mišljenje, iznao sam stvari, znači, ako se ti slažeš s tim, slažeš se činjenice, znači, mi kažeš da klasični RPG nije nastao kao što sam ja naveo u tekstu, znači, mi kažeš da one cifre prodavanosti nisu tačne, znači, mi kažeš da ovi ludaci nisu bili inspirisani JRPG-om. Mislim, ono, ima činjenica, možda je malo spakovano grubo, ali ako malo zagrebeš, možda provališ, zapravo, ok, ne mogu da kažem da je novinarski tekst, ono nikad ne bi trebalo se štampe negde, ali iz internet za neku rubriku onako sa strane, gde malo pišem u gimiku, malo agresivnije, može da prođe, ali poenta je bila da skrene pažnja i da neku zapravo shvati šta sam hteo da kažem. Ali, ja, kaže, Nikola, molim te da nas poštedi što je pisanja po prolasku konstipacije bole čoveče. E, vidiš, sad se javlja tu Bojan Đorđević, glas razuma, koji kaže, slažem se sa tobom, odgovara sa tom liku dranije, kaže, osim u jednoj stvari, ovo je kolumna, piše lični ugao, Bojane,
Svaka čast, brate, svaka čast. Te sa strane, on ima svako pravo da bude maksimalno subjektivan, jer je tome, tome kolumni služe. Nisu vesti u pitanju. Evo još, lik mu je odgovorio super, evo nisam morao ja malo predogovaran, da se vidio da je on odgovorio, ne bi morao da se cimam. Da vidimo što kaže. S druge strane, njegov nipodoštavajući stav, koji je realno bez ikakve osnove i beskonačno omalovažavanje protivnika i opšte shvatanje da se gaming deli na PSMR i one koji vole dobre igre kao što je Final Fantasy 8 i ono što čini ovaj tekst tako jadni. E bre, nisi morao da vređaš. Uzeo je nepostojećeg protivnika, dao mu negativne karakteristike i udario po njemu. Stroman beše. Pa nije Stroman, možda ga zoveš Jim Sterling i Aci. Eto, nije, na njih sam napao, bukvalno su oni Kenjali i još par domaćih autora. Ajde da ono kao shvate ljudi da nije, ne radi se o podeli na PC, Master Race i na konzole, nego jednostavno da postoje dve struje i da je jedna glasnija od druge. I da ja u tome vidim problem. I to je cela poenta teksta. Ali evo, makar je nešto provalio lik, vidjet ćemo dalje. O, brat, tog ima toliko. Bla, bla, bla. Ovde se vidi da Nikola nume dobro da piše. Ok, brate, ako ti možeš bolje, pokaži mi neke svoje tekstove, pokaži mi gde si objavljivo, baš bi volio da vidim. Gde poče da plasira svoje lično mišljenje kao novinarski članak. Evo, brate, lik je malo preobjasnio da nije novinarski članak, da nije, brate, recenzija, nego da je bukvalno lično mišljenje, ali ovi ljudi očigledno ne čitaju. Sve na nivou literalne sekcije 4.2, pošto je pročito 3 teksta na nekim zapetljenim izrazima koje najbolje ne razumije ovakvi tekst, to je isto razlog zašto je gaming-novinarstvo đubre. Pa te bre, evo dođe ti pa popravi gaming-novinarstvo, ajde, daj nam pravi primjer. Tako što ćeš dođeš ti da drkaš kurac na disku Elysium, a najbolje igra 10 od 10. I time ćeš da popraviš ovaj gaming-novinarstvo. Svaka čast, brate. Ali onda kaže lik, mene je disku Elysium smorio, igrao sam ga maks 1 sat. Kao da je neko tražio ljudima sada da se opravdavaju. Razumiješ, oni su skoro da se da, peru. Da. Kao da se peru od igre, kao pa nisam ja tu igru, nisam lrdo, nije o meni pričao. Dobre. Kaže, ovakav tekst me samo potvrda da treba da bude bolja selekcija ljudi koji pišu. Evo, ja zaista izbacit ću sebe iz redakcije zbog ovoga. Pa tebre, da li ti shvataš da sam ja urednik i da ja pravim selekcije ono na neku... Ajde, neću. Jedina selekcija koju možeš da napraviš je s tvoje strane. Internet je prepun gluposti, svako ima pristup platforme i može da piše bilo čemu. Nema tu nikakve veze s novinarstvom, ovo je skoro... Ono je skoro izumrlo u svim ostalim sferama. Pa dobro, mislim, pazi, bilo to novinarstvo ili ne bilo novinarstvo. Bio ja cenjeni autor, urednik ili neki retard koji je nešto napisao na blogu. Da ti to ne moraš da čitaš, tebre, ako nećeš. Znaš, niko ti nije terao da klikneš i da čitaš. To što si ti kliknuo i pročitao, pa si se istrigerovao, pa si došao na grupu da pišeš komentare, to je tvoja stvar, jevi ga. I meni si dao klik, tako da hvala ti. Doktore, hteo si nešto da dodaš tamo dok se ja malo rehidriram, ovo je najnaporniji podcast do sada. Evo ovako, što se tiče cele priče, ljudi moraju da shvate, u pitanju je lični UGO. Isto tako, po toj logici po kojoj mi sada pričamo, čim u momentu si ti meni rekao, evo sad ću da navedem primer koji, oko koga se ti i ja konstantno čačkamo već zadnjih 3 godine, 4 i podjebavamo, je... Witcher 3 je govno. E sad, ja na primjer kažem da je Witcher 3 odlična igra, ali nije najbolja igra svih vremena, ali je odlična igra. I sad pa po toj logici, ti i ja bismo trebali da prestanemo da se družimo, al tako? Da zaratimo jedno za sva vremena. No, normalno dok ti si prljav PC gad, ja sam glupi konzolaš, mi ne možemo se družimo. E, ali to je potpuno suludo. Ja na primjer sam uživao u Witcheru 3. Prešao sam ga i kad se pojavio, i sa onim DLC-ovima, i posle sam kupio Game of the Year Edition. Znači, ja podržavam tu igru, podržavam tu firmu, sviđa mi se igra jer volim Witcher kao setting, iskreno rečeno, meni je bolje Gospodara prstenova, možda me gađa neko kamenom, evo sad kroz prozor da mi uleti cigla, baš me briga, ali meni je, na primjer, bolje Gospodara prstenova kao okruženje, jer ja volim slovensku mitologiju i meni je to udarilo u žicu i meni to odgovara. I sad po toj logici, znači ti i ja sad treba da se mrzimo međusobno i da ne razgovaramo. To je suludo. Apsolutno ne, apsolutno ne. Dok je, to što ja mislim da je Witcher đubre i što mislim da CD Projekt Red najizvikanija, najoverrated firma ikada i što mislim da je to totalno jedno veliko sranje koje loše utiče na gaming industriju i tako dalje. Opet, sa druge strane, nikada to nisam izneo u nekim mojim opisima i uvek kao novinar i kao urednik sajta, ako treba da se radi opis Witchera, daću nekome fanu da piše. Ako ja treba u nekom tekstu gde se recimo rade najbitnije igre prošle decenije, da spomenem Witchera, ja ga neću pljuvati, neću biti u fazonu peti, neke ložana, ono kao ja to mrzim, sad ću pljujem. Ja ću realno, kao pravi novinar, zato što sam profesionalac, tome da pristupim. Ali sutra, ako bi ja recimo uzeo da pišem lični ugao Witchere đubre,
I tu bi napisao šta mislim, razumeš? Neke ono moje stavove koje možda jesu mimo sveta, ali bi objasnio zašto ja mislim da je to sranje. Uglavnom, ti imaš pravo ono što... da ne voliš Vičera. Ti imaš pravo kažem, to da ne voliš. Ali imam profesionalnu stranu. Ljudi to ne mogu da shvate da možeš jedno i drugo. Znači, možda imaš lični ugao gde ćeš da pljuješ stvari i da pričaš malo ekstremnije i da skrećeš pažnju ljudima na neke teme. Ja nikad ne bi pravio lični ugao samo zbog pljuvačine. Ovo nije bila samo pljuvačina Disco Elysium, ali kao što kažem, 50. put, postoji neka druga poenta tog teksta. Tako nikad ne bi napravio tekst Vičer je sranje, da bi samo pisao o tome kako ga ja mrzim, nego bi probao možda i tu temu da okrenem na nešto, zašto mislim da je to recimo štetno za industriju, zašto mislim da je overhypovanje stvari loše, znači našao bi neki smisao u tome. Ali opet kažem, u normalnim tekstovima i drugim stvarima nikada, nikada u mojoj karijeri nisu dolazile takve stvari do izražaja. Glavno dok imamo još par komentara da pročitam, evo Galasu je krenuo da mi odlazi. Da vidimo sledeće. Mateja Vidaković, brate, gledaj ga. Kaže, dobio sam izliv krvi u mozak. Svakakvim idiotima daju da pišu, kontam da je to i cilj. Jadan dečko, nije naučio da čita. Pa se ljuti, evo ne znam da čitam, brate, ne mogu poznati pročitam. Valja mu kupiti knjižicu neku da čita basne. Dobro, znaš što je najsmešnije? Znaš što je najsmešnije u celoj situaciji? Šta? To što ja Matiju Vidakovića poznajem, brate. I što smo mi zapravo ortaci, on mene zna, on mene gotivi, brate, ali on je toliko tupav da nije provalio, brate, ovdje da sam to ja, razumeš? On mene zna kao Nika, on ne zna, brate, što Nikola Jovanović, znači on nema pojma, Mate, također mislim da si ti idiot, brate, i da si jadan dečko i ono da ti viri pisita statura i miš iz bulje, brate. Čekaj, zaista se znate lično. Ma, znamo se, brate, Cvin, Ortak, evo te svirali zajedno u bendu, znači ono, ne znaju sad slušalci podcasta, ali znamo se, ono, evo te, mnogo dugo se znamo. Eto, još jednog materijala da snimamo podcast zajedno, pa treba Mate da dođe on. Mat, bre, stari bubnjar, brate, stari PC nerd, ono, znači, on ti je, ona je zadrta PC nerdina najgora, brate, znači, najgora moguće, onaj PC nerd koji mrzi konzolaše, znači, zna duše, mislim da sad radi nešto u Madhead Gamesu, nešto razvija tamo igre. Znači, sreo sam ga prošle godine na nekom venčanju, smo bili zajedno, malo smo pričali nešto o igrama i baš smo onako imali različite stavove, ali zapravo se gotivimo, ali ono ne znam, isprozivam velik, ne zna da sam to ja, brate. Neka. Kakav cirkus, brate, treba sad ja da uletim ovdje i sam sebe da isprozivam, brate, isto. Ono. Treba, znaš. treba. E, Mate, jebim ti sve, znači, ne mogu da verujem. Ajde da vidimo dalje. Željka Đorđević. Neverovatno je kako precizno i ogavno sam svoje pisanje okarakterisao. Pored gnusnog bloated self in dungeon stila pisanja, cringe humora, svih tih šatro škakljivih političkih tema koje na kraju ispadaju all bark and no bite. Tako sam ja opisao Disco Elysium. Ali, sestro, kakve škakljive političke teme? Ja se politikom ne bavim uopšte. I ako misliš da sam ja all bark, no bite, ne znam šta da ti kažemo. Raspitaj se. Jevi ga. Znači, sad nas gase ono koliko trajamo. Da. Ali moramo, doktore, rešio sam da ispoštujem sve ove ljude. Da vidimo dalje. Bojan Franci Brankov ponovo se javlja. Inače, jako lep dečko, baš se lepo slikao. Kaže, internet će biti strava kad naučimo da ne komentarišemo ovakve stvari, ali još mu nije vreme. I sad niko to nije lajkovo. Zašto Bojanu niko nije lajkovo ovaj post? Kad je zapravo pametno rekao, nemojte da komentarišete stvari koje vam se ne sviđaju ili stvari kojima ne želite da date pažnju. Nemojte da kliknete, nemojte da komentarišete. Mislim, ja sam u fazonu kliknite, dajte mi view na YouTube-u, dajte mi klik na sajtu, ali čemu toliko trigerovanje? Osim ako vas zaista nisam ubao negde gde treba. I onda to malo potvrđuje da tekst ima neku pointu ako sam uspio da istrigerujem ovoliki broj ljudi, valjda. Pa, istrigiramo se jedan deo ljudi koji žele da te verovatno gađaju ciglama. Pa da, ali to je strašno kada hoćeš da napadneš autora, razumeš, a ne njegovo mišljenje, ponavljam, to ono kao sam pokazuje. Ali ovi su čak i kulturni, ali da su trigerovani su, nema dileme. Da vidimo dalje. Ne bi nikad naišao na ovo da čovjek nije dosta aktivan na grupi, ja više me prati. Pisao je ovim stvarima na isti način i onda odlučio da to obliči u tekst, jer će tako biti više u pravu. Ali vidi, tebre, znaš šta, hit mi je što svi ljudi imaju neku svoju teoriju kako je ovaj tekst nastao. Ovi likovi na ovoj grupi, GamerRS, misle da sam to napisao za njih. Ljudi na EMU forumu misle da sam to napisao za njih. A tekst je zapravo nastao, sad ćemo da otkrijemo ekskluzivno na podcastu,
u raspravi sa Mijatom Vujačićem, zvanim Giga. Stvarno. to je jedna zadrta PC nerdina, znaju ga ljudi, piše Zemu Galaxy. Ja i ono smo imali neku raspravu oko Disco Elysiuma jedno veče na Viberu, u jednoj zajedničkoj grupi gde visimo nas par drugara. I toliko sam popizdao na njega, a i toliko sam stvari rekao tamo za Disco Elysium, da sam bukvalno bio u fazonu, čak ja bih mogao da pokupim moje postove od ovoga da napravim neku objavu. I hteo sam da mu objavim to kao opis, ali on sam bio u fazonu, daj, neću da blatim Zemu Galaxy, to je ozbiljan sajt. Ali bi mogli bi doživimo onu staru rubriku Lični ugao i tu da ubacim to, razumiješ? Znači, Gigo, ovo je sve zbog tebe. Ali ovo je istina. Znači, ovo je istina. Imam screenshotera, dokažem. Znači, ono, ovo je nastalo zbog Gige. I sad, ortaci koji znaju mene i Gigu, mi pišu komentare, pišu mi poruke, te bre, kako si ga isprozivao u onom tekstu, a nisi ga spomenuo ni jednom, razumiješ? Jer ono, bukvalno je targetovan tekst na njega, a vidiš koliko se drugih ljudi također pronašlo u njemu. Interesantno. Dobro, zato što si pogodio zajedničku žicu koja je karakteristična za tu grupu igrača i to je to. On može da im bude predstavnik, razumeš, ono da ih predstavlja bukvalno, ono, jel je klasičan PC, ono, gamer koji nije volao konzole, samo PC, PC, samo CRPG, omiljena igra, Baldur's Gate, znači sve sam ti rekao. Ne, hands down, izvini, molim te, ja znam Gigu, svaka njemu čast za Baldur's Gate. Baldur's Gate je odlična igra kao i Planescape Torment i za mene su to vrhunac RPG-a na PC-u, vrhunac RPG-a, ali na PC-u, naglašavam. Eto, Doktor igra i Final Fantasy igra i Planescape i ono kao, i još se družimo. Ali dobro, to ljudi kažem, ne poznaju me, vide samo hejt, pogrešno protumače, triggeruju se i onda kad si triggerovan, vidiš sve drugačije, razumeš i odmah napadaš autora. Emocije su kao onaj Mat, eto, Mat je jedini došao tu da me psuje. Ali dobro, šta da se radi, on je takav dečko, brate. Možda se i pobijemo na kraju, vidjet ćemo. Na svadbi nekoj. E, uglavnom, pazi, idemo dalje. Nikola Martinović, ja mislim da je ovo 10. put da se javlja, već sam ga dodao u prijatelje, znači, ono, kaže, jebote, nije bilo ovoliko hejta prema nečemu na grupi još od prethodnog Star Wars filma. E, Nikola, tebre, znači, stvarno je sranje ovaj zadnji Star Wars film. E, vidi, ovo su neki novi postovi, ovo je sad bukvalno postovano dok smo mi snimali. Ove, javlja se gospodin Jovan Knežević koji kaže, onako stidljivo ulazi i kaže, pod pretpostavkom da neće biti nabijen na kolac, meni se Disco Elysium nije dopao. Tebre, ovo preti. Kaže, jednostavno mi nije legao, jebi ga, ne možemo svi voleti sve. Ali ova hrpa nedojebanih govana i ovoliko ja moram da serem po svemu da pokažem da sam drugačiji, zato sam poseban cringe pomija i ja skoro nisam vidio na jednom mestu. Dečko pod hitno naći devojku, hobi, vojni rok, mesto u nekom rudarskom oknu. Jao, tebre. Ja mislim da će pre tebe da pošalju tamo, pošto si im rekao da ti se ne sviđa Disco Elysium. Tako da ja bi se pripazio da sam na tvojom mestu. I gledaj sad ovog šampiona univerzuma, brate. Šampion univerzuma zvani Predrag Kostić. Predrag Kostić, koji dolazi kasno na žurku. Dolazi, evo sad, pre 50 minuta, posle svih ovih postova koje smo pročitali. Ovo je inače poslednji post. Uspeli smo, stignemo do zadnjeg. Predrag dolazi posljednji da se upiše i kaže, au, koja splačina od teksta, nula novinarstva, čista so i očajan review. Znači, ali lik bukvalno ništa nije čitao, ne došao samo to da baci hejta. Bilo koji vlasnik sajta sa pol mozga ovo ne bi objavio. Evo, šta da ti kažem. Ali on je vlasnik sajta sa celim mozgom. E, pa da, i on zna kako se to radi, ali taj lik me prati bukvalno. To mi je jedan od najvećih fanova kojih imam. On me prati po svim mogućim grupama i kad god nešto napišem, on mi baci onaj haha reaction u fazonu kao, smijem ti se. On je kao ona kutija što se smeje u serijama u pozadini, znaš. Ali ja izjavim nešto ozbiljno, on dođe da se smeje kao da bi me tako omalovažio, razumiješ. Ali lik je stvarno, ali meni je simpatičan, meni nemam ništa protiv lika, znači simpatičan mi je, skroz smešan mi je, razumiješ, i ono kao dojajam i ono, idem negdje, postojem i kao vidim ono Predrag Kostić, znači na svaku jebenu živu poruku, razumiješ. I to jako mi je čudno što se ovako kasno uključio, mada ja mislim da on ima i neke druge tamo hejterske grupe, pitaj Boga dok gde je sve pričano o ovome, znači ja samo ovde sam, ono, član pa sam video, ovo je šerovano svuda, razumeš, i ono, dobro. Možda je on već se ispljuvao negde drugo, ali došao ovde i da kaže da je očajan review, brate. Posle ovoliko komentara i priče da nije u pitanju review, nije uspio da skapira. U svakom slučaju, da napravimo neki suma sumarum. Kao prvo, koliko sam ja dobro skapirao, evo da izađe iz, da kažemo, mojih usta.
Tekst je lično autorski potpuno subjektivan i u pitanju je lični ugao, nije recenzija. Pod jedan. Znači, nije recenzija. Pod dva. Znači, opet naglašam, izneo si lično mišljenje. Prouzrokovano razno raznim tvojim ličnim stavovima i naravno, Gigo, hvala ti na svemu. Pod tri, postoje ljudi koji vole da igraju jedno i drugo. I to je kraj. I zašto praviti oštru raspodelu kada možemo svi da uživamo u svim stvarima i da nas bude briga i da samo raspravljamo o tehničkim prednostima ili manama? Zašto praviti frku bez potrebe? Po meni. Ne treba praviti frku bez potrebe, dok i ja mislim da ja nisam hteo ni da napravim neku podelu sa ovim tekstom. Uh-huh. Samo sam hteo da ukažem na to da postoje određene struje da. U gaming novinarstvu i da postoji određena klima u posljednje vreme i da se jednostavno neke stvari lansiraju u nebesa i da im se gleda kroz prste, dok nekim drugim stvarima, koje su možda nekim drugim ljudima takođe nostalgično bitne, razumeš, se malo popljuvavaju, malo spuštaju bez nekog razloga, samo osim toga što ljudi jednostavno ne dele tu nostalgiju, da. A ljudi koji su imali tu nostalgiju su sada u nekoj manjini, ovo je većina. Jednostavno, to sam htio da ukažem tekstom. Ne na neke podele, ali podele postoje upravo zbog toga što nemamo zajedničku gaming istoriju. Današnja gaming scena i izdavanje igara, bukvalno manje više, 90% stvari istih i napisuju na konzolama, sve je merdžovano. I da. Tako i fanovi su merdžovani. Imaš ljude koji igraju Witcher na Sonyju, imaš ljude koji napisuju igre u neke japanske igre. Danas je sve to smešano u jednu veliku zajednicu, razumeš, gamera i novinara i dosta se tu stvari pomešalo. Ali na videlo dolazi razlika najviše kada se dešavaju ovakve stvari, neki projekti koji su vezani za prošlost, jer je prošlost ono što nas deli. E, to sam ja hteo da objasnim ovim tekstom, a ne da pljujem Disco Elysium ili da nekoga vređem, nego da objasnim situaciju kakva je. Stari konzolaši, konzolaški bumeri, malo su nestali sa scene i njihovo mišljenje se više ne čuje. Dok u merdžovanoj sceni PC uvek je bio glasniji, čak i ako ih je bilo manje, razumiješ. I ja sam to primetio i hteo sam to da se Dobro. Time pozabavim, Dobro. Jer malo jeste, ok, bio sam ja možda malo trigerovan, malo se pljuvo Shenmue, malo se pljuvo Disco, kako za Death Stranding, i zbog toga sam hteo čisto da pokažem kako to izgleda sa druge strane. I to je, doktore, cel point, znači ne podela, nego samo skretanje pažnje na klimu i neki disbalans koji postoji u toj novoj merdžovanoj sceni. I ako to niste uspeli da razumete i ako ste uspeli ovo da saslušate do kraja, ne znam šta bi više mogu tu da kažem. Ništa nema da se kaže, po meni sve rečeno i kako bi rekao onaj čudni hipik iz 60-ih, all we are saying is give gaming a chance, znači bukvalno tako. Apsolutno, apsolutno dok. Mislim da smo smorili naše slušalce skroz, ali imam neki osjećaj da će ovaj video biti dosta gledan takođe. Tako da ljudi, prati temu Galaxy Podcast, imamo razne druge teme, pogledajte druge podcastove, pogledajte neke moje druge tekstove i naravno ovo je sada poruka za ljude o kojima smo pričali, ali za naše uobičajene gledalce koji su se vjerojatno već davno isključili ili je bio spor. Naravno, nastavite, prati temu Galaxy site, vi znate. Ko smo, šta smo, šta radimo i gde možete da nas pratite, tako da hvala vam na vašoj podršci i družimo se dalje u nekim sledećim podcastovima. Pozdrav da vas Nik, pa vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav ja vas ljudi isto i čuvajte se i naravno let's keep on gaming. John Lennon, GG. Fuck yeah, vidimo se, ćao. Pozdrav ljudi.